kutiju. I grappling hook. Da vrati nazad kad pobegne. Jedi govna, digla tu. Mrš! Da! Ajde. Da! Ka? Znači hrani vas. Što sam skočio, nije treba. Čufta... Čuftalejo, čuftalejo. Ju. Još jedna čufta because more. Ajde. Eksploziv inače, to. Ovo čuftu već znaš na uveliko. Ne, fuck. Šta je to bilo? Seriously. Au. Kako znaš što ako ti da pogledam? Aha, moraš da držiš... Da. Naravno. Morala je jedna da me jebe. Da je jedna. Stići ću te duš Užasno nezgodno mrditi se kad ti ne radi palacom. Kakvi izgovori, ju. Kakvi izgovori, je. Znao sam, naravno. Ja znam sam ti kapetan Kuka. Evo ponovo. I kako sam iznenađen. Jedi govna! Ne postoji spolja! Ne postoji spolja čuta, vrat! Kako mogu? Dobra glava od ovog čuta. Užas. Ja, vrat. Ja budu te Afrika! Znači kao, sad sam vas zajabao, jesam. Jo. Život. Kontrol igre je. Strah. Ti se ne javljaju. Ti se ne javljaju svi. Ostali smo te ko govno na kiši. Hvala put. Što sam skočio kod pički materi? Beži! Ne, fuck. Njemu je sve kutije, valje. Get wrecked. Skači! Biš. Skači. Des. Aj. Jel dobio kuku? Ja dobio Ne. turbo jer mu to treba u ovom trenutku, vrate. Sad ćemo dobiti insta win, vrate. Kao, ne može da istigne. Nema veze, ubit ćemo ih, vrate. Pa realno, vrat. Džiii. Vešte bro na nekoj kur. Aj, drži se. Imaš kuku neku, kapetanu. Ja. Glišiću. Sudden death počinje. A, naravno da ima kuku. Zamislit ću Rexa ga. power. Get wrecked. Ajmo ljubavno. Ima kuku govno. Vino. Sam izbjegao. Naravno. Neko je morao. Baba. Lep homos. Velelepni. A nisam očekivao od tebe kao što si mi zabiš kuku od dupe. Et tu, Kovač, et tu. A valjda ću prvi ja da ti dam nešto dobro. Ja bi nešto vrati malo glađe od kuke. Glađi. Makar me na ulje. Može sajla, bar. Makar me na ulje. Buy me a drink. Pa već.
znam da ima kuku. Jebi rogonju. Pa da, pa znam. Haraj rogonju. Vidiš po inventaru da ima kuku. Pa Je. to. Evo ga, evo ga. Fuck, imam što. Ha! Crkni. Ne, Ja bom da bi Dobre. ovo vrsta. destroy by my own arrogance. Hubris. Pride goes before the fall. Ja. Imaš kuku, ne znaš. Ja, tuga. Decu nema. Baci ćuftu. Baci ćuftu! Samo da sled dole. Ćutu i ubi se. Sad rokni. Ja, brate. Mogu da ih rektuješ. Ja. Ja. To su ovako. Kako zrikava ćufta živote. Aaaa! I got hooked, bitch. Nemaš pišu mi odraže. Nikad nisi imao. Imat ću čuplišu. Ouuu. Aj, kolo. Ljudskim nikom. Aj, ga, brate. Fuck yes. Jeste tu meni izblokirao kuku? Nakaz. Ne! To, kovoče, samo napred. Ovo je najduži meč do sad jebote, oh my god. Ej, eksplodiram, ajde. Naravno. Sad kad dobije kuku, brate. I to na ovom busu će dobije kuku, kad za džabe. Imam bustovano kuku da dobijem. Nije. Čufta, brate. Ja. Ima recovery kod njega, kako men, instant. O, čao. Ja tebe ubici. Ja vidi koji item ima. Da, to on počinje igru sa kukom izgleda. Racial trade. Da, racial trade. Ostalo, brate. Kucaj, nemaš, baš se življavaš. Kapiram ja ironiju, kao ha ha ha, ajkulat kuka. Jebati mater sam ubio. Kako ajkolo? Bilje, I'm too slow. Okej, mislim, očekivali da ćeš pobedi jebi ga. Kratke mi noge.